ovako. Evo, mladinka stavila je ovu s jedne strane, a trebala je i s ove padaju kosa. Pada ti kosa, ženo. Sećam se ti ja, mogli sam, Bog zna, bosi pod zvezama, mi na usnama. Gde si sad, pitam se, tražim izgubljeni raj, do tvoga srca lakše bi peške stigla, znaj. Sećam se ti i ja, svake godine sam pričao o izborima, da li u martu ili u maju, mi smo sad na kraju, ma kakvi ne idemo prema raju, nego na kraju u ponor. Omladina, nema budućnosti ovde sada, jer na polju kiša pada, sumorno je depresivno vreme, to su dileme. Samo Deda Mraz nosi poklone, a ne za džabe. Uđi ženo, ulazi, uđi ženo, niđi, niđi. Kroz vrata ženo, nemoj kroz prozor. Uniđi ženo, ne budi nervozna, pi jogurta, onaj sa manje mleče masti, kuća časti, sećam se kad je bilo ovde sve normalno, a sada je iz uvoza, nema moja koza, sve se danas uvozi. I jabuke iz Tajlanda, kada je bilo u Grodskoj, kad sam bio mali, to je bilo pre 30 godina, kad sam bio u Grodskoj brao jabuke, nema više naših jabuka, zato meni je muka, zašto našeg čoveka uništavaju. Sa tržnim centrovima mi nemamo naše bioskope. Balkan, Partizan, Slavija, Kozara, Jadran, sve su nam uništili i dovezli ovde ove uvozne bioskope. A naši su bioskopi sa istorijom. Uništiš ovaj narod, ovi iz inostranstva, a mi sad s njima moramo da potpišemo ugovor da bi oni nama dali pare da imamo brze pruge. Viš ti koja je logika? Jesi, pazi, neprijatelja, tražiš pare, da ti kao pruge, ono, kao, wow, da prodaš dušu đavolu, wow, samo hipermarketi da budu ovde, da se uništi naš čovek, da naš čovek se uguši od tog, ulazi, ženo, nije ti lako, znam, kad si usamljena, znam, sama si u tramvaju, ženo, moraš sama se boriš, ako ne ideš u školu, oni ti kažu, nisi došao u školu i gotovo, šta? Danas, ako nisi jela, doručkovala, onda bit ćeš gladna. Niko ti neće dati sandvič ako sama ne odeš u radnju i kupi sandvič. Što ste tužni, ko da ste zastruju dužni, veze? Nemate ništa u života, ali ne veze. Šta sad, pa to je to, sad. Barem si shvatila da je živo sranje, jebe ga. Što ja ti pričam da je živo slep? Ko na jutarnjem programu tamo ono, lep studio ovo ono, a oni lažu. Bo ja ti kažem u ovom starom tramvaju da je život sranje. Život je sranje. Život je sranje. Život je sranje, život je sranje. Neki puše samo granje. Nema sranje, život je sranje, život je sranje, jer pušimo samo granje. Raspij se, šta ima veze? Nek makar jedan sandvič ceo dan, ne veze, ali pošteno. Duže moja sudbina, što ne pijem sada crvenog vina, popio bi sada ceo litar vina, u tome je suština.
U glavi mi je zbrka, u glavi mi je trka. Popio bi litar vina da se opustim. Svima preporučujem litar vina, ali ovaj kuvanog vina sa karanfilićem, kupite karanfilić, stavite u vino i skuvajte malo vina i onako toplo vino popijte sad kad je ovo loše vreme. Dobro, dobro, to je lek. To je lek za ovo depresivno vreme. Ulazi ženo. Ulazi ženo sa roletnom. Au! Ulazi ženo sa roletnom. Sa roletnom možda ćeš i ući. Jedi ženo trešnje, rale. Viš kako ono, samo mobilni ovo. Ništa, samo du. Ne valja to. Mnogo su nervozni ljudi. Ne valja to. Dobro večer. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Vidimo se.